Vidi, vidi, nije li to stari trio ponovo na okupu? Kakva poslastica! Kakva sreća! Možemo da se otarasimo sve tri u isto vreme, zar ne, sestro Mimi? Hajde da obavimo to, sestro Šeše! Vreme je za šou! Kakvu to moć bi da dobiješ ti? Za nju moraš se grubo boriti. Ne treba dobri da budemo svi za odabrani. Tim sada igramo mi. Deluje da treba ti vek, da osveta polako čuje se tek. Strpljivo čekaj da dođe dan, u mraku će se roditi san. Dan najzad će sve najgore misli da množe se. I da lako će da pravde se pakosti strašne i zle. Posejem strah, al telo mi već polako gubi dah. Ne zna mi svako da napravi zlo, baš kao za sve, treba ti da i za to.